Dragi prijatelji, koristim priliku da vas pozovem na promociju albuma Beton našeg repera Mije. Ja sam prvi put kad sam čuo Miju kako repu, ja sam rekao: mili Bože, vidi ovoga crnca, ali dobro, priča srpski. Inače, rekao sam, to sve dešava 8. decembra, ja lično sam pozvan, ne 8. zapravo, 3. decembra, ja sam lično pozvan i ako stignem da izašujem, eto imena, vidite kolika je, koliko još imam fore. Još 2 dana ako stignem, eto imena u Paradizu, 3. decembra, vidimo se. Moja bašta može svašta.